Pozdrav ljudi, ja sam Nikola i gledate prvu epizodu preživljavanje na serveru. Sa mnom je... Gde si, brati? Evo me ovamo. Gde si? Evo me ste... Sa mnom je moj brat Andrija. Pozdrav ljudi, moj kanal će biti u deskripciji. Ja baš neće. Ej, ako ostaneš tako, ja ću sad odmah da prekidam. Okej. Cepaj drvo. Ej, kopaj drvo, kopaj. Ajde, brat. A, jel mi treba neki job da krenem da kopam i u rudnik i to tako? Ne. Treba ti neki tamo level da vi. Pa kako da nabuđem level? Ej, ja neću da vam kažem koji je ovo server. Sami ga otkrite. A muda će da otkrije. Od labuda. Labude. Ajde, brate, ja pravim crafting table. Baš! Šta je? Hoće James Bond 06 da se teleportuje do mene. Nemoj. O njemu. Nemoj. Okej. Nemoj. Piše mi aj, please, aj muda. Aj, ja ću ostavim ovdje crafting table. Sad ćemo se Brate, ukopavamo u ko... planinčine. A? Ej, ajde ovamo u planinu se ukopamo. A neću, idemo dole kod Bedrock, skroz dole, skroz. Pa da, u planinu se... A, fuck! Da se u planinu ukopamo i tako. Pa da. A, je. Ja sam se kupio malo drvo. Ja Ko će imam... brže? Ja sam A, to vrati mi to drvo. kupio. Ja imam Čekaj, ovo mi ne 12 drva, treba. znači. Zakupljaj Evo. pesak za stak. Evo ti crafting table, sad ću da napravim ja. Sad sam se zesnuo za vodu. Vidim. Ali Sad mora ja se. napravim... Mora se. Ej, sad Treba vam... pickaxe da ti napravim. Ne. Jebem ti lag. Treba pickaxe, bre. Da. Čekaj. Da. Čekaj. Nemoj debilu. Šta je sad? Aj, evo ti. Drži. Hvala. I onda kopam kamen. O! Da kasnije vidiš snimak šta sam uradio sad. Brate, ako ne snimaš ti facecam. Pa joj, sad ću skinem program. Ej, ajde, daj mi cobblestone da ja uzmem da napravim pećnicu. Odakle mi ovo? Glowstone blok. Majko. A, pa dobio si to kad dobijaš leveli. A za šta služe glowstone blokovi? Glowstone, pa da osvetliš ti. Da, ali mislila sam da napraviš teritoriju, pošto sam... Evo, dobio sam i ja 4 glowstona. Ej, daj mi 2. Evo ti 2. 1, 2. Jel si ti isto dobio 4? Sad sam dobio 2. Ama kad si prešao level si dobio 4. Ej, jel si čuk skeletona? Ne, meni je isključen zvuk, znači... Pa čuo sam kao strela da je prošla. Ma nek prođi Sveti Petar. A, A možda ja mi otvoriš ovu pećnicu moju? mogu. Ne, mogu. Ja sam što te vidio da pečeš? se peče... A što pečeš to kad možemo odmah da napravimo sad kola? Imam 2 kola. 2 kola! Ej, aj se vozimo sa kola. Brate, ti nisi normalan. Bravo, kako si i pogodio. Slučajno. Imam 10 stuna. Vrati mi crafting table. Sad znaju na video gde smo napravili sve ovo. Ali sad će se mi sakrijemo. Brate, ja idem... A brate, pauza mi ne radi. Jebot. A šta će ti pauza? A ne radi.
pritisnem F11, onda mi se prekida snimanje. Manik. To što Treba kažeš. pauza nešto mnogo. Će snimamo Samp. Pa čim dobijem ja kompjuter moj? Pa šta si radio sa taj kompjuter? Nemam pojma. Mislila sam sad da snijemo nekoliko epizode, pa onda... Pa će snimam. Otprilike, koliko misliš da snimam? Ajde, 8 minuta. Pošto treba puno da se uploaduje. Za početak 8 minuta. Dakle, meni 19 stona. Ja imam 20. Ja kopam oko 100. Brate! Šta si ovo uradio? Nemoj tu da kopaš. Što? Ovamo pored. Pa i ovdje, pa ćemo ovdje kroz sredinu da... ajde stavi... Da stavim jedan glowstone ovdje. Nemoj. Ili čuvamo glowstone? Čuvam. Za dole. Ja neću tamo da izlazim da im ne okrijem gde stanujemo. Evo, sad samo da pogledam u nebo. Evo, jel vidite nebo? Sad znate da živimo, ajde. Andrija? Živimo u kuću. Andrija? Šta je? Gde nam je? Dobro. Evo, napravio sam vratanca. Možda... Au! Izvini, teo sam vrata, izvini. Izvini. Mali zombi! Sad ću ti jebat majku. A dakle ti mač? Alo, ubi me, čoveče. Ubi me, znaš koliko mi je malo. Brate. Ali imaš ti hranu? Imam rotten flesh. Idi tamo negdje, idi po hranu negdje traži. Pa, brate, ja samo vidim ovce. Pa treba nam i ovce za krevet. Pa, što mi da spavamo? Brate, šta su si igrači? Znam, sad sam ja pogledao, igrač ima dosta baš. I sad će neko sigurno da pokušava da stopira i da uhvati kojiću. Neće moći. Mnogo sam brz. Brate. Ja sam se popenjao uz neku planinu i ugalj. Ja sam gore... Hoćeš pikeks? Ne, imam, dok mi ovaj ne pukne. Čekaj da vidim. Ja imam i kameni pikeks i mač. Ja imam drveno sad. Koji? Podjavam se sa tim. Sad ja ne smem da pritisnem F3. Što? Će vide koordinati. Pa nek vide. Pa neće moći. Pa oni ne znaju server, budalo. Pa koji su na serveru? Pa nek vide, ono ko te gleda, brate. Jedva imaš 12 prikaza na onaj prvi klip. A dobro, to će vremenom da si krene. Ja, brate, imam 1200 prikaza imam. Ma to je opasna stvar. I našao sam Našao sam kanjon! Našao sam kanjon, brate. Level 4 si? Ja sam level 2. Pa kako si to vidio? Pa izađi u chat. Ja sam našao neku kuću. To je sreća. Skeleton! Glupi skeleton. Opa! Znaš sam ja neki kanjon, to monete. Lele! Ja sam gotov da poginem. Znači... Moram ja uključim chat, ja ne znam koji sam level. Ne znam. Ajde. Ali sad vidim, vidim, ne znam. Ja sam 4. A koji sam ja? Monster Hunter. Pa nije pisao. Kola, koji sam ja? Evo, ti si 3. 4. 3? Ti si 2. Brate, ja nemam ni hranu, ni leba, ni vodu, ni ništa, a crkao sam. Znači, skoro... Ja sam našao pečurkice. Pa imam i ja, ove žute pečurke. Pa i ja. Kad bi koske mogle da se jedu. Ja bih pojao. I da pune sva mjeseca. Pa znaš šta može da uradimo? Šta? Jel ima ovamo, mi smo pored neke šume tamo nešto. Da. Pored reke neke, jel da? Da. Možemo da zasadimo ove side. Da, ja imam koliko vremena. Ajde, penji se. Nemam ništa.
Sad sam samo što sam... Pa gdje si Našao mogu- sam! Ej, našao sam napušteni rudnik onaj. Znam, vidim. Gdje si? Ali ne mogu da dole skočim, imam 4 srca, brate. A imam Teleportuj 3 se. butkice. Teleportuj se. U stvari, znaš kako? Ajde kao ono preživljavanje obično. Bez teleportovanja. A šta si napravio drugi crafting table? Ujebote, Creeperi puca! Nije puko. Veštica! What the fuck? Treba mi mala pomoć ovdje, molim te. Evo dolazi. Emerald! Ne lažem. Emerald, ozbiljno, vidjet ćeš na klipu. Pa šta mi znači da vidim na klipu? Pa brate, ali imamo iron? Nemamo iron. Puh, bre. Otrovan pauk. E pa ljudi, ja moram. Šta se mora, nije teško. Ajde, prihvati. Šta se mora ima teško? Nije teško. Gledaj ga! Pa ne vidim ništa. Čekaj, torč da stavim. 4. Uaa, brate! Da je to dijamant, ja bi bio srećan. Ej, ti bi bio srećan. I ja bih uzeo. Pa bi ga... Ej, setuj home tu. Šta će mi? Pa posle ne mogu da se... Iron! Gde? Beži. Hoću ja malo iron. Evo ti. Evo, sakupio mi, ja ne brini se. O, Mnogo se čoveče, kakav je. opet sa strane možda nađemo još nešto. Ej, na video mi kažite da li se dobro čujem. A ja znam da sam promukao i da me boli Treći grlo. crafting table, brate, pa štedi malo drva. Tu. Ono kao, u lavu pado, Nikola, u lavu pado. A de bre, pa šta si tradio sad? I ne razumijem kako si sad... Čest! Kovčeg u čest! Kovčeg uče. A, brate, hleb samo. Nemoj će dobiješ ban tako. I pazi, ne mrdaj se, tu je sad lav. Otrovan spider. A, Ajde, prihvati. prehvatio sam. Nisi. Sad Evo jesam. sad si. Ajde, nemoj više da mi pošalješ ti zahtevi moj. A, jasno. Evo, gde sam upao. Kakve ja to imam veze sa tim? Lele, lava opet upadu u lavu. A, voda. Bote, šta A radiš? ja malo veći problem. Ja sam se ovdje malo, ono kako se kaže, zaglavio. Imam problem kako da izađem. Bote, neće. A, tak. A, dolazi on. Ne vidim ništa pred goli prst. Gle, opet upadu. A, pomagaj! Zatrpaj lavu. Pomagaj, Nikola. Pomagam! Iza, evo, vidiš me nik, valjda. Skači. Creeper me juri, sad čekaj, moram da ga ubijem. Crk mi jebe bli ti. Puče Creeper, puče. Puče puška. Ajde, dođi. Ebe, ide. Skačem večno ovdje. Zakopaj gore. Treba nam lava za šporet. Ma ok. Nego me samo ti iskopaj odavde, ti će sve ovdje. Ajde. Nemoj ti da upadneš. Ajde. Hvala. Živ bio 100 godine. Živ bio 100 godina. Pa sad će odmah da me ubije skeleton. I kako je sad odmah? Aj palimo mi kući. Hoćeš lebac? Hoću, daj. Ej, dođi. Znači, Našao sam u onaj čest. šta Izvolite. si sve dobio često? A, hvala. Lapis lazuli. Gde? Lapis lazuli. A daj pik jedan. Daj pik. Ja imam ovaj. Hvala. Evo, Nisi mi dao. pogledaj. Daj. Ne dam! Dobio si. Lapis. A nemoj. Ću prekinuti. Daj. Ama što da ti dam kad sam ja napravio? Ama ne daj neki drugi. Pa nemam. Evo vidiš na klipu da nemam ni jedan drugi.
Samo Pa ne ovaj. vidim, snimam. A be kad ujebem ti vodu. Malo Skelet... sam se... To je skeleton u ovo! I još je, pogledajte, na snimak pogledajte. Jedan skeleton, drugi, treći skeleton. Poređani. Ja gi ne vidim. Ovamo, vidiš? Ne. 3 skeletona poređani. A ja sam vidio dijamant. Ovdje Evo ga negdje jedan, dole. evo ga drugi, evo ga treći. Ja sam vidio dijamant negdje dole. Okej. A daj pljaku. Bljaku. Pa E, ne. dao si mi pik, ja nisam vidio. Pa brate. I sad ljudi sad ne vide, pošto ja imam jednu bljaku. Samo jednu. Imam 6 irona. Ja kopam malo. Zarađujem leveli. Brate, upalo mi nešto u oko. Zarađuješ leveli. A brate, kako ja ne vidim da li sam prešao level ili ne. Pošalji mi zahtev. Zašto? To pa mi pošalji, ja neću da mi prihvati. Neću ti prihvatim, pošto da vidim da li mi je uključen chat. Jeste, uključen je. A stavi, brate, ovdje paku. Ja ne Ajde, vidim ništa. ej, da napišem sad, ajde svi po za YouTube. Napiši. Ajde svi po za YouTube. Gdje si, brate? Eto te. Daj baklju. Baklju, nemam baklju! Pa eto ugalj pored tebe. Aj beži, skloni se. Evo ti, Beži. sad ću ti napravim, evo ti. Pored tebi i pored meni. Moša bre, moša. Mislim da će ovo da bude kraj ove epizode. Pa, brate, čekaj. A ne, mogu, posle treba 20 sata da bi se redovalo. Ajde, stanemo svi u red. A čekaj, meni zabagova internet. Čekaj. Brate. Aj, Pozdrav! stani pored mene. Evo, stan sam pored tebe. Evo. A, brate, ja nemam sad skin. Pa okreni se. Ne na tu stranu, drugu. Vidiš kamo gdje gledam. Ja. Ćao ljudi, vidimo se do sljedeće epizode. Pozdrav!